svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. Legenda kaže, 70. godina u Nikšiću postojao je jedan bokser koji je divno govorio stihove Majakovskog. Sa tim bokserom ja sam pričala nekoliko puta u emisiji Balkanskom ulicom, a danas pričam sa Mimom Karačićem. Da li si i dalje, kao što se meni čini, možda samo zato što sam žena, bokser koji dobro govori stihove Majakovskog? Ne, ja sam sad glumac koji voli da govori stihove i ne samo Majakovskog, voli da govorim stihove od mnogih. Ja treniram skoro svaki dan i idem u kafanu svaki dan, tako da mi to nekako bude vezano. Jednom sam se davno zakleo. Kad god pijem uveče, ujutru ću da treniram. I? Ceo život, evo, pijem i treniram. Navrli name da se ženim. Navrli da me zamaknu. Hoće silom da me utope. Živ, ostat ne mogu. Koga goj sretem, a nekog ugledam, razvali usta, oduva, dovuva, pa veli, našao sam ti ženu. Pronašao sam je. Imam veli jednu lijepu sestru, pa nek imaš. Pazite da bi je kone ukrade. Pa gdje se goj pojavim, gdje goj nos pomolim, svi ko da su tice u glas zagaču. Šteta taki momak, taka ljudska ljepota, još oženjeni. Kad se poslednji put potukao u kafani, znaš da ja postavljam ta pametna pitanja? Da. Poznata sam mnogo odavno. Mnogo davno. Da? Da, ne bih mogao sad. To znači da te niko nije iznervirao ili da si postao zrelo, stabilno ličnost? Nešto sam postao drugačiji. Nekad bih možda planuo, a danas mi je drago što nisam planuo. Aha. I prosto mislim da sam došao u neku, ajde da kažem, zreliju i samim tim, valjda i pametniji dob, da mogu da nekako drugačije doživim. Znaš, kad se desi nešto ružno, znaš, onda pokušavam to da zaboravim i da izbrišem. I čak i neke ljude ruže sam brisao iz sećanja, tako da se tog događaja ne sećam. I prosto... Imaš to? Da, pokušavam to da napravim i onako izbrišem neke ljude, izbrišem neke događaje i onda se ništa nije desilo. Pokušam da pamtim samo lepo. Naravno da to ne ide baš tako lako, ali pokušam da pamtim samo lepo i nekako, znaš kako... Ako sebe ubediš da ovaj život ima smisla, da je lepo, da tako ga i živiš. A lep je? Pa naravno da je lep. Prema što naročim prvo pesmu, taj Nikšić, sad sa ove distance od nekoliko decenija i ti takav kakav si bio u Nikšiću i tvoja porodica... Jedno skromno, fino, vaspitano dete, moja porodica. Mi smo u stvari bili, ja to danas i sa ovog gledišta, kad se vraćam unazad, onda kažem, mi smo bili skromni i vrlo vaspitani i živjeli smo u gradu. Nikšić je bio grad u kom je bilo lepo živjeti. Išli smo na sve koncerte, išli smo da gledamo filmove u bioskop. Tada smo gledali, recimo, to su bili sve kultni filmovi koji su stizali iz Amerike, kao što su bili Jagode i krv, kao što je bio Mali veliki čovek, kao što je bilo... ne mogu se setiti svih, ali to su Paklana pomoranđa i šta ja znam. I čitale se te knjige, čitao se Jack London, čitao se čak i Hesse. I o tome smo šetali dugo, onako, noći, po Korzu, Nikšićkom im pričali, prepričavali te stvari. Eto, imao sam... 16, 17 godina, mislim, to je sve bilo u tom periodu i danas, kad gledaš danas kako se živi sa svim ovim varijantama, naravno, meni je žao decu zbog korone najviše zato što ne idu u školu, zato što, znaš, ima jednom 17 ili 18 godina, ne može proslaviti taj rođendan, ne može da... Znaš, imaš sve te varijante koje su danas potpuno pobrkane. A rizično je da poljubi neku devojku iz druge škole ako nema PCR test? Pa mislim, ako će od toga da dobije koronu, bolje od toga da dobije nego da što moje kino neko za prodavnici. Gde se ti prvi put poljubio? Nikšiću na Žabljaku, budu i monte da mi kažeš. Gde sam se prvi put poljubio? Aha. Ali ozbiljno poljubio u Čanju.
u Čanju. Biser, zvao se hotel Biser na obale, ja mislim i Čanj, da, da, Biser na obala, na nekim mrežama, u nekom Čancu. Aha. Odakle je nasuka bila? Na obalu. Na obalu. Da. Odakle je bila? Iz Vojvodine. Ja nisam bio iz Vojvodine. A čekaj, ta ljubav potrajala, jeste pisali jednu drugom pisma? Ili ti je ostavio čim je zora svanula? Ne, ne, upravo tako. Ja nisam, zato što sam taj tip muškarca koji je ostavio, tada o tome nisam znao ništa, nego se tako desilo. Tako se desilo da smo se te večeri ljubili i nikada više nisam video. Užas. Nadam se da ti se to više nikada nije ponovilo. Ali znaš kako mi je ostala u jednom lepom sećanju, sad ću da ispričam jednu stvar koja nije hrabra. Naime, igrao sam predstavu sa Zvezdarom teatru u nekom gradu sad u Vojvodini. Ima to jedno 4-5 godina. I onda mi je došao portir u garderobu da mi kaže da me dole čeka jedna gospođa, ako mogu da siđem da je pozdravim. I onda mi je objasnio ko je gospođa i šta je gospođa, pošto on znao, pošto nije veliki grad i znao je sve. I ja sam ukapirao da je to ta tadašnja devojka i nisam sišao. Iz razloga što bih pokvario onu predivnu sliku one večeri i one divne devojke, a sad je to gospođa koja ima neke fine godine i koliko god da je držeća, ona ipak je jedna gospođa koja je, ima život iza sebe i sve ostalo. I, a šta bih sad ja imao da pričam s tom gospođom? Ta noć je bila i bila je sad. Hoćemo za gospođu neku pesmu. Za i za sve te gospođe. Iz Čamaca, sa plaža. Šta si izabrao? Pesma Žute Dunje. Voljelo se dvoje mladi, šest meseci, godinu. Kad su htjeli da se uzmu, da se uzmu ama. Su htjeli da se uzmu, da se uzmu amanama, dušmanim ne dadoše. Razbolje se lijepa Fatma, jedinica u majke. Poželjela žute dunje, žute dunje, aman, aman. Žute dunje iz Stambola. Poželjela žute dunje, žute dunje, aman, aman. Žute dunje iz Stambola. Bravo, momci, bravo. Prvi put u životu sedim sa tobom, a i ti sa mnom, da ne pijemo vino, već vodu. Ko je smislio te zakone? Ja ne bih poštovao ni jedan zakon, nego vi vina ovde nemate, tako da... Ne bi poštovao ni zakon, moram, izgubit ću platu. Je li tako? Da. Ne smem, moram ja da poštujem. Ja sam s plate otišao dobrovoljno, tako da Jesi, pre par godina dao otkaz za Tiljevu. Da. Jesi hrabar inače bio u životu oko tih stvari da kažeš neću, ja ovo ne mogu, odlazim, kraj? Ili se premišljaš? Kakav si? Ne znam, u nekim stvarima se ne premišljam uopšte. Aha. To je prosto tako. Znaš, kad sam krenuo iz Crne Gore za Beograd, da polažem prijemni ispit na akademiji. Negde mi je bilo onako varijanta, kopkalo me to da možda odem na brod da plovim. I dan danas ne znam šta bi bilo lepše. Ali dobro, vidiš. Vidim, vidim. Korto Malteze, znaš šta, buntovnik, moreplovac, revolucionar, jedan sjajan dasa,
naravno, junak iz stripova, ali ovaj... Ali od jednog sjajnog pisa i jednog sjajnog čoveka koji je to sve nekako napravio, da mi verujemo da taj čovek nekad postoji. E, vidiš, kad sam krenuo, onda sam to imao u glavi. Međutim, prime me na akademiji, prime me profesor Milenko Maričić i ja završim akademiju. To je bio korak koji sam onako napravio, ajde da kažem, sam za sebe je bio. A kasnije sam pravio neke izbore koji su bili moji. Nisam se kajao. Da li sam pogrešio nekad mnogo puta. Ja lično mislim da je greška nekako svojstvena čoveku. Znaš, čovek je sastavljen od nekoliko pametnih stvari i nekoliko glupih stvari. Ja u mom slučaju mnogo više glupih nego pametnih, ali da ti kažem, ne, pusti to. Ja sam samokritičan i ja to vrlo sebe poznajem. Prvu emisiju sa tobom, Balkanskom ulicom, pre toga smo se viđali jutarnjim programima i uvek si bio predivan preduhovit gost, to je bilo pre 30 godina. E, pre 20 godina si bio prvi put, u jednom kafiću smo snimali Balkanskom ulicom i postoje dve priče koje se posle toga i kroz novine i sve priče o Mimi Karadžiću ponavljaju. A ja bih sad htela da te tebe pitan stvaru, da nam kažeš da li je postojala ta noć na autobuskoj kafani u nekoj, na autobuskoj stanici u nekoj kafani da ti je Danilo Lazović rekao da ideš da polažeš prijemni. Do te mere je tako. Mislim, nije se desilo, nije meni niko ubedio i za jednu noć da, znaš, ali bila je jedna noć kad smo sedeli tamo i onda smo govorili neku pojebu, onako pijana noć i ja sam konkurisao, eto. To je bilo to. Došao sam u Beograd, prvi put, otišao peške. Vozom. Vozom, pa kako drugačije. To je ona isti voz, slušao sam skoro nekog direktora železnice ili tako već, ili bivši ili sadašnji, nebitno, pa je pričao o tome. Kakav je napredak ova železnica napravi to. Ja sjećam, mi smo tim vozom i toku akademije išli, to je voz koji je napravljen za vreme Tita, mi smo tim vozom išli 6 sati i 15 minuta Beograd, Podgorica, vagon, restoran, piješ vino Krstač, jedeš bečku šnicu, gledaš predivne predele iz Srbije i Crne Gore i stigneš u Podgoricu sa zakašnjenjem 10, 12, 13, 9 minuta i tako dalje. To je bilo tad. To je bilo tad. Vreme tvoje rane mladosti. E, jeste. A danas, za sve oni kojima to... Naravno, Jugoslavija ne velja ništa i ne velja ništa. Sve što se desilo u Jugoslaviji, svi smo na to pljunuli odmah. E, tako je nekako danas, vidiš, putuje se 16-17 sati sa presedanjima, sa kontrolama policijskim, sa svim mogućim varijantama i tako dalje. To je nama naša borba dala. Evo, mi smo došli do toga. I u vagon restoranima, ne znam da li postoje, nema bečke šnicle, toplog pireja. Nema ni vagon restorana, nema ništa. Nema ničega. Evo, imat ćemo sad ovaj voz koji ide do Novog Sada, pa evo, pa ćemo tamo ćemo da ipak... Možemo neko meze, za 15 minuta. Da, možemo neko meze u to vozu do Novog Sada, pa... E, a druga priča je, Dunja, sad ćemo retrospektivu, druga priča je bila kako si sve zarađivao honora, kako ste ti i Žarko zarađivali? Sećam toga kao kroz maglo. Pa dobro, bilo je iz raznih načina zarade, ali jedan od načina je bio za Savez slepih iz Pančeva smo čitali knjige na glas. I onda se to snimalo, nije bilo kao danas tih knjiga sa kojih oni mogu sami da čitaju putem prsta i to. I već... ove cele kompjuterske priče, jer da smo mi čitali i Boga, mi smo čitali. Ja sad ne mogu da se setim. To je jako naporno, inače. Po stranici koliko smo dobijali, ali smo dobijali dosta. I to je jako naporno, zato što čitaš... A šta si još radio da bi imao džeparac i za pristojan život? Pa dobro, da ti kažem nešto. Prvi posao koji smo radili, ovako da kažem, pravi, dobar posao, je bio Milan i ja smo radili u Čanju, na Bistranoj, u Bistranoj, na Bistranoj, u Čanju je... Nije bila nijedna trafika, a bilo je radničko odmaralište. Znači, bili su sve naši ljudi, za razliku od Bečića, Budve, Svetog Stefana, gde su bili Nemci. E, ovde su bili naši ljudi i onda bi mi gore u Mišićima, u nekim kožnim torbama ovako, prihvatili novine koje kombi izbaci i te novine su bile... borba, politika, pobjeda, novosti, šta znam, i sad to sve staviš u onaj veliki, taj kao ram, ne znam kako se to zove, takav korpa za novine, i
onda siđeš prvo dole, do, ima jedno dva kilometra do Čanja od Mišića, i onda ideš po plaži i prodeš novine. I recimo, sad novine, pošto su naši ljudi, tak prosto svi su čitali novine, nije bilo mobilnih telefona, jel da saznaš šta se dešava, gde ko putuje, ko je koga dočekao, ispratio i tako dalje. Ti onda ideš na varijantu da prodaš sve novine odjednom, a onda zarađuješ, mislim, to ti je neka zarada koju imaš od prodaje. Ali, drugi relans, je sačekaš je do dva sata, okupaš se malo i tako dalje, sačekaš je do dva sata, ljudi prelistaju novine i ostavi ih, šta će mu, neće ih nositi kući, jel? A onda ti vraćaš i pokupiš te pročitane novine, i to se zove druge, i onda ponovo, kad neki ljudi ne dođu svi u 8 ujutru na plažu, neki dođu u 10, onda ponovo ima ljudi koji su kasnije došli prodaš. I tako smo išli po 3 relansa i prodavali novine, i to je bilo ozbiljan novac za nas. Bravo. U to vreme koje smo Milan i ja zarađivali, to je bio Milanov posao, ja sam uskočio u to i... A to Milan, Milan Karadžić, naštovanje redite, njegov rođeni brat, iako niko ne bi rekao. Milan je predivan, poskoče jedno da, uvek bio. Je varijanta da smo stvarno imali tu priču od nekih baš ranih dana. Utovar drva, Mladen Elević, Milan i ja, pa onda... Mislim, imali smo svašta nešto kasnije. Dobro, to je sve bilo. A čekaj, je bilo vreme, ono na sahranama prvoboraca, ti i Žarko, da recitujete? Nije Žarko, ali ja jesam, da. Ti? Da. Ja jesam, bilo je nekoliko prvoboraca u to vreme koji su... umirali, pa se onda praktikovalo da se poneki glumac dovede da kaže neku borbenu pesmu. I to su bile uglavnom Titov napred ili... Ne, mislim sad Ali par puta sam to radio i to sam bio fino plaćen. Ali sam bio fino plaćen, pa znaš kako, ko danas nemaš ti cenu za to, nego... kao danas ovo, kad odeš da se krstiš u crkvu, skoro sam krstio kumu ovdje u Svetog Save, pa pop. Ja rekao, pope, koliko treba se plati za ovo krštenje? On kaže, ne, to se ne plaća. Mislim, obično daju 300 eura, ali se ne plaća. Tako dobro, to je to. Tako da sam i ja tako, daš, Ali sve u svemu, da. Sve u svemu, šta je poenta cele priče? Poenta je da sam tako krenuo da zarađujem, da sam i u toku akademije još na prvoj godini zarađivao nešto po Beogradu, radeći neke razne poslove. I Milan, kad je došao, isto je radio takve poslove. A onda je poenta u tome da smo jako brzo, već na drugoj, trećoj godini akademije, ja sam utrčavao u neka snimanja, utrčavao u neke televizijske tezgice, ovamo, onamo. Milan je počeo da režira po Vojvodi, po nekim selima, ovako, već na druga, treća godina, da bi već na četvrtoj godini, i tekako, već smo imali svoj sto u klubu književnika, bilo neka, mislim, svoj sto, imali smo jedan sto gde smo na zvojica sedeli, nismo sami, ali bili smo poštovani, zato smo imali novac da plata. To je imao neku svoju priču koju smo, koju bih danas predložio bilo kom, pogotovo nekom ko se bavi glumom ili režijom, da je ta borba jako dobra. Dobro, sad nekome padaju uloge, pa nema tu potrebu, ali boga mi, ima ih mnogo kojima ne padaju uloge i koji bi mogli i tekako da rade takve stvari kad govorimo o tome da trče na razna mesta. Sad glumci kukaju kako nema castinga, niko ih ne obaveštava, ali... Ja mislim da neće doći niko na kuću da ti kuca i da kaže sutra je kasti, moraš malo da se potrudiš. Draga glumice i drage glumče, mladi, ja to želim da kažem baš. Na koga si uvek bio tako snalažljiv, vredan? To iz kuće se nosi. Pa ja mislim da se to nosi iz kuće, to je jedno, a drugo malo te i nužda natera. Znaš, mislim, malo... Šta sad, kad smo došli u Beograd, nije nama niko slao novac za život. Niti je ko mogao, majka, od neke penzije tamo nije ni mogla. Mislim, onda smo kasnije... Dobro, ti si kao posle zreo glumac. Nisi bio da oni koji sedi kuka kako je plata mala u ateljevu, već si držao i jedan restoran, i drugi, i vinari, i to su sve bile prestižna mesta oko kojih je trebalo ozbiljno raditi. Dobro, i snimao sam uvek. I snimao si, naravno.
snimao sam uvek i snimao sam razne stvari i snimao sam, pa mislim, nisam ja sad ponosan na sve što... Ne, ja sam ponosan na svoj posao, ja sam ponosan na svoj rad, ali ovaj... Da su sve predstave bile dobre, daleko od toga. Da su svi filmovi ili serije bile dobre, daleko od toga. Ali dobro, radiš. Radi svoj posao, radiš ga najbolje što možeš. Šta će da ispadne, otkud ja znam. Mislim, to je nešto, znaš, kao ovaj, kad se zaljubiš, ti se zaljubiš u ono što vidiš i ono što čuješ u tom trenutku. Ja? A šta će od toga da ispadne, ovaj... posle te noći ili 17. noći, nebitno, ovaj, to ne znaš. Ne možeš ni sad odmah da znaš. Ne, možda kako, pa ne piše načelo, ja sam takva, takva i takva, nego ti... Pa nešto na iskustvo, da možeš iz pogleda da proceniš, na iskustvo. Nema tog. Iskustva koji muškarac možda ima, to svako iskustvo žena možda pobedi. Ja. Veruj mi. Mlađa od mene, 30 godina, siguran sam da je, ovaj, da je pametnija u nekim stvarima. Životnim. I što je najbitnije, i iskusnija. Dunja, pređemo na teme iz filma, neću životne više. Hajde da vidimo po čemu to vole Srbija. Ajmo. 1984. film Vojnici. Druže poručnice, vojnik Božo Brajović, 19. kružnu metu. Zna sam da zanosi Ulijevo. I pa jak je vetar danas. Muči životinjo. 10. Završio kako je htio. Sivi don, uloga Nikše. Bož. Šta je mogao? Gde je mogao da se vrati kad izađe? U isti smrad i jazbino odakle je došao? Ne znam. Ja hoću da se izvučem. I ja hoću. Ali neću da me slome. Ne dam da me ubede da sam kriv. Oni su krivi. Svi. Ama šta vas je snažno predomislio sam se i gotovo. Ma šta je gotovo, kako možeš da se predomisliš, pa šta si ti, jesi ti čovjek ili baba koja se predomišlja? Ja kažem onome Rambu, onome konju, pošalji mi čovjeka, on mi poslao babu koja se predomišlja. Molim vas da ne vređate. A šta treba da radim, da ti izljubim u oba obraza, što me zajeba ovako ko brala? A dobro, ja nisam hteo. Nijesi htio, a uzeo mi je onoliko dragocenog vremena i natjerao me da te uvedem u noj tananije tajne ovoga posla. I sad kad predomislio sam, pa ne može tako. Pogan si ti, pogan velika, pa taki su ti i djedovi bili. Ne dirajte mi djedove. A što ako su oni bili časni i pošteni, što ih onda obruka kukala i majka? Moji... Šutra ti je brat urođen. Moja generacija zavolala u seriji Mašovite brat. Majka ti se izbezumila u kuhinje. Neko neće preteći ili ona ili kuhinja. Vojne, mene stvarno kursevi za domaćice ne interesuju. Djevojka se, valjala bi da znaš. Ostalom, 21. je vek, to me stvarno ne interesuje. Jelena, s mjesta da si ustala i otišla u kuhinju. Film Promijeni me. Onda ćemo da ubacimo u komp i onda ćemo virtuelno to da sredimo i da vidim. Već sam doneo, pa ja sam lekar, znam što treba. Pa nemaš solo? Nemam. Nemam sebe. A hoću i želim sebe da imam. Milane, promijeni me. Gazda Rajko, uđete video? Idi na ledinu s tom loptom, pa samo želita. Neću ja na ledinu. Vodi ti mene u brsk. Gazda Rajko je bio, što se ona kaže, dobar čovjek na dobrom glasu. Znaš li ti, nesrećo, šta je to brsk? Bio je veliki navijač brska. Brsk je najveći klub u ovoj zemlji. Bog te video. On se ne smije propustiti. I uloga Sava Bačića u Budvi na pijeni od mora. Ja moram se uspati. S čim da usporiš? Sa svojim poslom. Zato što osjećam da cijedi život iz mene. Moram počeo se bavim nekim drugim važnim stvarima. S kojim, na primjer? Sa sobom. I sa tobom. Jo, hvala. Ne mogu sada razmišljati o Mimi Karadžića, da sam gledala ove inserte, a fale još neke ključne, ceo mi život prošao i kad su bila serija Vojnici i sad ovo i tačno znam i s kim sam gledala i kako sam bila raspoložena. Šta je tebi prolazilo kroz glavu? Pa ne znam, ono, uvek evociraš neke uspomene, mislim, lepo je, šta znam, vidim neke kolege koji su danas i tu i tamo i tako dalje, ali ovaj, ali je lepo setiti se. Znaš, nemam običaj sebe da gledam na TV, ali imaš ovaj, neke kanale sad koji vrte neke
reprize i onda nekad naletim i ja rekao, Bože, skoro sam gledao, skoro, relativno skoro, gledao sam insert iz filma i nisam znao kog. A tvoje? Da, vidim sebe, vidim. Aha. I onda sam listo, pa sam našao potpuno sluđeno. A reci mi, od svih tih ljudi sa kojima si radio, snimao, igrao predstave, družio se u bifeu Atelja 212, provodio dane i mesece na snimanjima, s kim si najviše voleo da se družiš? Ko te je menio? Svi mi kroz život, ako si otvoren, primamo neke dobre stvari, učimo neke stvari od nekih ljudi. Pa ti kažem nešto, ja sam se prilično vezao za ljude sa kojima sam igrao predstave. Ja sam, da kažem, jedan ceo život proživeo sa Darom Đokić. Mi smo proputovali maltene ceo svet. Jeste. I sa mješovitim brakom i prosto je to bilo nestvarno. Neka mesta, neke publike, neka ludila, neki događaji i tako dalje. Kasnije sam putovao sa raznim glumcima i kažem opet, predstrane veže. Dugo vremena sam igrao sa Brstinom, sa Isidorom Minić, Anđelu, onda Tre Sorele, sad su jako aktuelne. Boba Mićalović, Nataša Ninković, Pele, Acar Dojičić, Ana Franić i ja i jedna sjajna predstava. Ko nije gledao, idite. Ja sam gledala nekoliko puta i još bih nekoliko. Da. Tre Sorele u Zvezdara teatru su hit predstava i to je odlično. Naravno, sad nije Felix. Felix mi je isto sjajan i sa druženjem, sa jednom divnom osobom koja zove Mina Gligorijević, koja je prvakinja opere, najmlađa, sa Markom Gverom. Uopšte, sad da nabrajam kolege, sve gde igra, mislim da ne licitiram po predstavama, nego je prosto tako me to veže. Kad radim, sad radim novu predstavu za Zvezdara teatar, Milan režira. Kako se zove? I Sportsko srce. Igra Nela Mihajlović, Đurica, Nina Nešković, Jaca Radojičić i Jausa. To je to. I pet ljudi svega. Ali, kako da kažem, ti si svaki dan na probama. Onda proživljaš na tim probama dosta toga emotivnog i prosto se vežeš za te kolege, za te ljude koji su na probama. I za reditelje, ali za glumce nekako drugačije. Kad se igrajući tu predstavu, opet ta predstava živi preko tih ljudi koji je igraju i jako smo povezani onda vremenom. Tako da mislim da je to nešto što ljude u našem poslu jako spaja. Bar je mene spajalo i spaja mi i dalje. Koja ekipa je tebe sačekala u bufeu Atelja 212? Ko je Pero Kralj, Bata Stojković? Petar Kralj, Bata Stojković, Radmilović, Taško Račeš, Ljuba Moljac, Ružica Sokić. Mislim, govorim o ovome koji nisu živi sad. Gaga Nikolić, Bora Todorović. Da, oni su svi bili... Kako su se dočekali? Pa mislim, šta ja znam, oni su svi bili, onako... Sve su to, evo, sve koje sam nabrali su bili nekako i sjajni glumci, nekako su bili već, da šta, Bog zna kako, popularne ljudi, ličnosti, znao si svašta nešto o njima. Ali smo mi imali profesora Milenka Maričića na akademiji i mi smo sa Milenkom, u stvari Milenko nas je, nagovarao i terao da gledamo sve moguće predstave. Gledali smo, ako nismo na predstavi, svaku noć. Ako nisi na predstavi, onda su i kinoteci. Ali mi smo stalno išli. Ja sam vidio dvoje mlade glumce, pa ga pitam, a ideš u pozorište? Pa, ponekad. Pa eto tako. Tako će ponekad i da glumi. Voliš pesmu Bože zvani pup, zašto voliš tu pesmu? Volim je. Tako ti došla. Đole Balašević, ajde se setima njega. Njega se valja setiti uvek. Ovo je priča koju vrlo rado pričam. To je priča o Boži zvanom pup. Jedni se hvale, drugi žale, treći kažu je moj brale. Tebi opara kao šupalj zub. Odavde pa sve do Pešte i do Sema na jug. Još priča bajke o njemu, mutni kockarski krug. I kažu, taj u životu nije igrao na dub. I svi još pamte kako danas nema takvo kao Boža pup. Imao je nekako
negde imanje, tu se znalo više manje, mada o tom nije priča ni za lek. Trebao je biti veterinar, ali je tero neki inat, da je život konjske ceo vek. Onda je pratio karte, ko da vidi kroz njih, i uvek hladan ko špricer, i uvek opas od njih. I samo kad tera male, on bi rekao stih, ti si još pamti reči tvoj male, tera može zvani put. Ajmo! Džaba vam novci, moji sinovci, džaba vam bilo dobri volje. I pogledi čvrsti, lepljivi prsti, ali par malo bolje, pa da. A karte, kurva, izvinte me što psujem, jer ja samo pričam onako kako čujem. Iako su lagali mene, ja lažem vas. Tu priču zna svako od vraga do popa, jer mnogi su mankup i ostali tropa. Kockar se krije, čuči u svakom od nas. Bravo, bravo, bravo. Hvala, bravo, da li si se nekad kockao? Svi se na kocku se kockaju. Kockao sam se, naravno. Ne, nisam neki veliki, nisam ni zaljubljenik u kocku, ni, mislim, mogu bez toga ceo život, ali probao sam, da, kockao sam, mislim, kockao. Nešto sitno, ništa bitno. Ništa bitno. Ne. Dobro. Od pića, vino, rakija, ne, ti nisi neki rakijaš. Pa ne, volim ponekad neku lepo rakiju, da, neku dobro rakiju. Mislim, šta znam, sve zavisi, znaš. A obično kad dođeš negde gde nema dobrog vina, onda bude bar neke viski ili neke, daš ono. Ali ima i dobra votka, recimo, kad je prava, pa dobro. Ima dobrih pića, ali dobro. Dobro. A si lomio čašu po kafanama? Ne. Nikada? Nikad u životu, ja mislim da nisam lomio čašu i ovaj... I nikad nisam ukapirao šta to znači. Taj guš slomiti čašu, ja volim da pijem iz čaša. Jesi išao nekako psihologa? Kako psihologa? Da. Ne, ali sam ovaj, bio s jednim psihologom. Jer ti pomagala? nije u tome, ali dobro. A rekao je u perfektu, sve mi je jasno. Znači, bio, nije. I nikad više. Dulje Ilić je psiholog. Nije, tako je sad, nemojte me praviti sa nekim... Ovaj, nego... Dobro, čekaj, kad imaš neku dilemu ili nemir ili problem, šta radiš? Pa savjetujem se... Ne ideš kod sveštenika, ne ideš kod psihologa. Gde ideš? Ne, to sve, da, najbolje da mi sveštenik kaže šta da radi. Mislim, ja kod psihologa ne idem, nego tako ovaj... pa znam jednog psihologa s kojim sam bio, pa onda se vremenom tako čujemo, ali nisam baš ovaj, imao taj... vidiš to, da zovem iz tog razloga. Moram da priznam da ne znam u tom trenutku šta kažem, šta radim, ne radim, valjda ništa. Sedim kući, čitam neku knjigu da zaboravim nešto i onda... Da. A evo sada vas čuju ovi momci. Ima li neke prednosti biti u vezi sa psihologom? Da ja malo poudam ove moje koleginice koje samo sede i uče. Da ti kažem nešto, ovaj psiholog s kojim sam ja bio je bila jedna... onako duža plava kosa. Jako zgodna. Da, imala je mladež tu negde na dohvat ruke, kod malog prsta. I tako, i vrlo, vrlo zanimljiva osoba, i vrlo razgovorljiva osoba, vrlo rečita osoba, drži do sebe. I tako da mislim da je ovaj... Lepo je biti sa psihologom. Jeste, evo, čuli ste. Ja sad imam isto jedno pitanje. Čekaj, moram da kažem Mimi, pre nego što si ti došao na snimanje, Dunja, koja naravno ima 20 nešto godina, kaže, Vesna, Mima, kakav će biti? Oće biti onako ljut i strog? Kaže, Mima, neće, bre. Ne, potpuno, da. Loša procena. Pazi, ti si mislila da će on biti strogo kao, recimo, Pera Božević, to je strogo. Ali Mima je stariji od Petra i onda već je on dobio tu lakoću. Da, od Petra, da, stariji. Dosta stariji. Sad vidjet ćemo da li ćete se složiti sa mnom. Negde... Stručnjaci, neki... Ako ti što znači, ja sam već sve složio. Kažu neki stručnjaci da u suštini mi imamo te neka tri tipa ljubavi, tri tipa romantične ljubavi u životu. I prve su te neke naivne koje puknu zbog sitnica, posle su te neke intenzivne, strastvene, koje ipak onako iako potraju i mi mislimo da je to. U suštini dođe do raskida zbog tih nekih nepremostivih razlika. E onda negde kasnije dolaze te neke zrele ljubavi,
kada mi već znamo i ko smo i šta smo i šta želimo u tom drugom partneru, spremni smo na kompromise i tako to. E sad ja vas da pitam, uprko svemu tome što mi sazrevamo u tim odnosima, koje ste greške nekako stalno ponavljali kroz odnose? Ovako da ste... A, nisi slušala pažljivo ovaj intervju, ja sam, pa dobro. A ja sam rekao da sam sačinio nekoliko pametnih i mnogo glupih stvari. Eto. A moram te priznati da su tu greške neizbežne, a greške sam pravio i... Znaš, kaže, kad napraviš grešku i nije tako strašno, ali kad je ponoviš, onda je već problem, jel? Jeste. A zamisli kad je ponoviš 3-4 puta, a ponavljao sam ih i po 3-4 puta. Ne možda da zamišljam, ja sam tipični primjer. Dobro. Svaku grešku sam ponovila. To su varijante koje su takve. Prosto ne znam. Koja je vaša crta onako stalno negde izlazila na površini posle nekog vremena? Šta si bio preljubnik, varao? Šta si? Ne. Šta je konkretno pitanje? Konkretno pitanje je koja je vaša crta? Zbog čega su žene plakale zbog tebe, vikale eto, na tebe? Eto. A ono što ne znaš o meni, sad ću te reći, ja sam mnogo više plakao... Sad. Mnogo više plakao nego i jedna žena što je plakala. Stvarno. Jeste. I ja sam imao... prosto nosio sam to u sebi i tako dalje. Prema tome... O tome toliko. Ima li neki muškarac s kojim bi uvek radije izašao u kafanu nego sa nekom lepom ženom? Postoji li takav? Bože, Vesna. Naravno da ne postoji. Postavljam opet glupa pitanja. Ne, brate, nego da je najlepši muškarac. Više volim sam prosečno ženom nego sa najlepšim muškaracem. Ja od muške lepote ništa nemam. Ništa. I čak mi nerviraju lepe muškarac. Pima, ne znam čemu sve to. Hvala, Dunja. Hvala, Dunja. Čuvana pesma Miki Jevremovića. Miki Jevremović i ovo je sjajna pesma. Jeste. Ajmo. I mnogo govori. Sam sam sa čašom i tugom. Staro smo društvo mi, zar ne? Pričam sa vinom kao s drugom. Mada zna već sve, pijem a ne znam čemu sve to, i pijem ja je ipak volim, pijem jer jedno davno leto, samo uz vino mogu da prebolim, za mene niko sad ne mari, neće te maj da ja da molim. Koje ja samo pijan mogu da prebolim. La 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 samo pijan mogu da prebolim. Bravo, naš način. Bravo. Hvala. Ja se ne napijam i tako da nemam razlog da prebolim samo pijan. Stvarno se ne napijam. Pijem, ali valjda imam neku granicu i neku varijantu, šta znam. Ali je predivno ono da samo pijen jedno leto mogu da prebolim. Tako ima da... tako leto neko? Bože, pa evo, prepominjao sam i neka. Znači ima ne više leta. Pa dobro, imam i više godina. Aha, i jesen ima. I jesen ima neka? Ima i jesen. Ima i zima, ima sve. Ima. Zimu najmanje volim, nešto to zimu sam uglavnom u Beogradu, a ako imam vremena, onda neko more, neki... siđem dole do nekog mora, nešto to skijanje, to nisam nikad, nikada, ni sankanje, ni skijanje, nešto to, dvoje gaća, dvoje čarapa, mislim, to mi je onako vam pameti. Dunja,
Šta je bilo, koje godine? 75. Šta je radio Mimac u 75. Rodio se, nije? Da. Godina rođenja. Naša. Godina rođenja, 75. Nije punoletan bio 75. Pa nije, Bože, nije. Šta se te godine dešavalo? Da vidimo. Rocky Balboa je nastao mnogo kasnije, međutim, inspiracija iz ove godine, kada je Muhammed Ali imao meč sa jednim nepoznatim bokserom koji izdržao sa njim čak 15 rundi. I po tome je, u stvari, Sylvester Stallone i napisao scenariju. Najvažniji događaj sa 25. To su najvažnije stvari. Evropsko prvenstvo u košarci, gde smo postali šampioni protiv Saveza sovjetskih socijalističkih republika. Jedna i kraj! Kraj, dragi gledalci! Evo vidite, svi su u zagrljaju, svi kreću, svi se vesele. Svi vidite krešu Ćosića danas. Vidite ovoga Mirka Novosela. Njemu također čestitke. Ovdje imamo jedan video zapis dečeg hora Kolibri koji su bili u poseti kasarni 4. jul. Sećamo se našeg operskog pevača Miroslava Kralovića. Don Kihot i Faust sa Miroslavom u glavnoj ulozi su te godine proglašeni kao vrhuncem operske sezone u Parijskom teatru nacije. Naravno, Đuzo Stojiljković je pozorište u kući. I Stanislava Pešić. Da. Zvezdica malena, što sija kroz noć. I ova godina se smatra nekako procvatom Sevdaha i Dvojke. Imamo Hanku Paldin i pesmu Ja te pesmu zovem. Hvala sliku tvoju ljubi. Hvala. Ima redovno pitanje u emisiji, sad ti nisi dobar sagovornik za da bi odgovorio to pitanje. Pitanje je najlepša zora koju si u životu dočekao. Pa nema šanse da izdvojiš jednu. Ili ima šanse? Ne, mogu da izdvojim jednu, ali zore su bile predivne, recimo na Adi Bojani, na Klemegdanu kod spomenika. A reći ću posle jednu pesmu koja je vezana za zoru. Dobre. Zora je bila predivna. Ne znam, ovog leta na Korčuli. Ja, da? Da. Predivne zore znaju da budu, naravno, bile su... Lude zore su bile u bifeu Narodnog pozorišta koji se zvao Rupa. Nije imao prozore, nisi znao kad sviće. A na kraju danu sam jednom prilikom otišao, imao sam želju da kažem i rekao sam u pesmu koju je napisao Vito Nikolić, divan pesnik, tako je svitalo, rekao sam, nešto je bilo ružno, ne znam. Ovo ruglo, danje, malodušno i sivo, ni kiše da se pokiste do gole kože, ni sunca, vjetra, ničeg živog. I to tako tinja sve bez ljudi, mlako. Niko tim ne živi. Zato vičem srdit. Vani dane, đubre jedno, ne sviće se tako. Mrš napolje, pa pristojno svani. Pita Nikolić, divni. Da. Ima tebe nešto da pitam, naime, naravno da u poimanju ljudi na ovim prostorima svaki glumac je u stvari njegova uloga. I tvoje uloge su bile fantastične, najčešće uloge uz koje smo se mi mnogo smeli i tako dalje. Onu ljudsku stranu retko kad gledaoci mogu da vide, shvate i tako dalje. Ja se sećam jedne noći, kad sam ja negde potpuno krenula te gledam drugačijim očima, to je bilo u jednoj beogradskoj kafani, koja je bila jako lepa, i ti i tvoj brat ste doveli na večeru ili slavlje te kafane
svoju majku, koja je već tad imala ozbiljne godine, imala je divnu neku krznanu bundu i tako dalje, i pažnja sa kojom ste vi razgovarali sa njom je mene potpuno učinila. Skakova je... A nažalost, to su u našim vremenima neke nenormalne stvari. Ne viđaju se često. Ja ne znam šta da kažem, da komentarišem. Mislim, i brat i sestra i ja smo sa našom majkom imali... Znaš, sam jedan odnos koji je bio... Brižan. Brižan i... A imali smo i jedan odnos koji je bio onako jako divan. Znaš, moja majka imala 84, ako ne i 85 u godinu već, kad smo išli u Trst na otvaranje tamo nekih kafića i išli smo. I ja se sjećam, Matija tada mali, kaže, mislim mali, ba da. I kaže, majko, ajde ti sa Matijom da u hotel, pošto mi ćemo da produžimo sad u toj neku vinariju i to, kaže ona, neću, časti vrijem s vama. I onda smo išli svi zajedno u tu vinariju i kako ti kaže, mislim, ona je bila žena takva, da smo mi sve to nekako, ne znam, sa njom delili i... Na koga si duhovit, na nju? Šta, na koga sam? Na duhovit, na nju. Ona je bila jako duhovita žena. Jako duhovita žena je bila i imala je tako svoje izlive koji su bili fenomenalni dan danas kad ih prepričavamo, ljudi vrište osmeh, ali i sećamo se naravno. Ali ne znam, mislim prosto eto, neću sada privatizujem emisiju, ali imali smo... Privatizuj, reci! Pa dobro, imali smo taj odnos sa majkom koji je bio sjajan i išli. Sjajna dama, to se na meni ne vidi, ali bila jedna sjajna dama, jedna jako, jako lepa žena i eto, prosto to je to. A više volila Milana ili tebe? Ne, nikad to ne bi mogao da razdvojim. A ko je sede u čelu stola? U čelu stola, samo majka. Isključio majka. Majka. Uvek ona u čelu stola. Tako da... oko nje svi unuci, pa onda mi je, tako da. Čusne vas. Čemo Zvonka Bogdana za mamu. Pa bilo bi divno i moram ti priznati, evo sad, kad si već to pitala, ona ga je obožavala. Obožavala. I vole to da sluša. I išli smo često, imamo i naše Karadžiće u Subotici, pa idemo često kroz Vojvodinu i onda pustimo Zvonka Bogdana. Bože, njoj je bio to takav užitak. A Zvonko Bogdan nekako i jeste. Jednom sam slušao njegov koncert u... U nekom hotelu je bilo ali moram da priznam da sam doživao to... Jesi rekao, ovo je naš Frank Sinatra. Bukvalno. On je tako vodio taj koncert, tako divno sve to. Mislim baš ovako, sjajno, Zvonko Bogdan. I naš način, najbolji orkestar u gradu trenutno. Najbolji orkestar u gradu, sviđa mi se orkestar, a ova pesma je posebna. Ne može se uhvatiti senka od života što god u nam teče, jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome veče. Jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome veče. Ima da i te nema, ko te nema da i te sanja, ko te sanja da i te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima da i te nema, ko te nema da i te sanja, sanja taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Al daleko, kao
se mači i dok se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći i dok se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. Ko te ima taj te nema, ko te nema taj te sanja, ko te sanja taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima taj te nema, ko te nema taj te sanja, ko te sanja taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Moram priznati, ova pesma počinje fantastično sa tom, sa tim rečima, da je život i svetlo i tama, nekome jutra, nekome veče. Posle krene žurka. O, ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljube, a i ti o tom pojma nemaš više. Tu se ne zna ko koga, to je već žurka žršća. A ti ne... Čekaj, bre, si bio nekad, jesi živeo nekad tako, čezno za nekoma, nisi znao da joj priđaš? Ili ti svakoj, dobroveče, ja sam ima Karadžić. Ne, ma naravno da shvatam, nego samo kažem da to ide ja sad uz piće. Da nisam smeo da joj priđem. Da. Ne. Ne. Ne? Ne, prišao sam svakoj. Jesi. Mislim, svakoj koji, za koji sam, koje sam hteo, koje sam, prilazio sam. Imam ja jedno pitanje, sad. Mislim, samo, izvini, samo, naravno. Imao sam razne načine, mislim. Aha. Jedan, vrlo zanimljiv, kažem, način je bio, jednom davno u Budvi, je bila neka devojka, se pojavila, da se pojavila neka nova devojka, pa... Mi kao društvo, ko će joj prići, ja ću i onda je ona išla sa mamom. Aha. Nije bila toliko mala, nego išla sa mamom, bila je studentkinja. I bila iz Zagreba. I onda su one plivale, ali mama pliva tu dok ima ljudi, dok ima naroda, a čerka otpliva jedno 50 metara dalje. Dobro reći. Da bude malo sama na pučini. A onda plivam ja dok ima ljudi i onda zaronim. E sad baš viskaš sama na pučini kad izroni ovde neko. Mislim, to se oduje ruke i noge, više ne zna ni da pliva. Izvinite, ovo Herceg Novi, kaže, ne, ovo je Budva. Onako se sva zaprepastila. I rekao, izvinjam se i zaronim i onda opet izroniš tamo gde ima ljudi, znaš, i sad vidiš ljude do 15 minuta i ostala da gleda gde šta. Uveče, cvjetna terasa, slovenska plaža, makadam, balerina, sve i onda vidiš, ona se sedi jede ćevape s mamom. Dobroveče, pitaš mamu, naravno, kulturno, da li mogu da dignem ćerku za ples? Pokom, ako ćerka hoće. Čerka ustane i na pola koraka do podijuma stanem za prepašćen. Bože, sam ja vas danas trebu Herceg Novog. Dobro, morao si, to je bilo takvo vreme, morao si malo da je nasmeješ, da vidiš da ima sve zube, mislim, to je bilo to, da saznaš u toku jednog plesa, gdje se sutra kupa, nema mobili da ti ostavi, nema nikakav telefon, onda si morao da saznaš da, onako, usput kažeš jedan stih, makar da se vidi da si malo romantičan i sve to, i da znaš da plešeš i sve to si to, znaš da nisi samo Đukač koji je prišao, znaš onako, nego sve to. I stvarno je tako bilo. Pa treba to tako i danas. Treba. Imaš ti neko pitanje psihologa? Pa imam sad baš na kontu toga. To pitaš, treba ti govoriš što trebaš. Ti ćeš nama da kažeš šta treba. Eto, negde... Nema ni dečka, ništa.
Pa dobro. Srampe. Neka istraživanja kažu da sada žene više prilaze muškarcima, sa druge strane neki kažu da to loše zato što se tu narušava taj odnos muškarca i žene i gde kasnije negde se i nastavi to u odnosu, da su uvek žene te koje vuku stvari, koje preuzimaju inicijativu. Šta vi mislite? Jel vi volite da vam žene prilaze? Jel to dobro? Pa ja ne mogu da volim, ne znam u stvari da li volim, zato što... Ne, ja uglavnom ja ne idem. Sad, nikad kao se nije desilo. Pa ne znam da li je to bio prilaz, mislim, ne, da priđem, ja priđem, mislim, kako da kažem, ja sam taj koji će da priđe, ja sam, takav sam ja u životu bio i tako sam se postavio sad. Možda me ona pogledala odande, pa sam ja mislio da li je to razlog što sam lep, ne verujem, mislim, to teško. Da li me pogledala zato što, znaš, ne znam, ni ja, što imam nešto na licu, ili me pogledala zato što bi još učinio da sam je poznat. Možda. E, ima i toga. Znaš, onako, gledate, pa, znaš... A kako znaš da li te gleda zato što si poznat i što si omiljeni lik iz serije, ili što te gledaš što imaš tu harizmu i ona bi baš svašta htela? Pa, znaš kako, ja volim da me gleda zato što imam harizmu i što sam zgodan i tako dalje. Ja znam, sad ovako u emisiji kad pričam, ja znam da nisam, ali dve čaše vina je budem jako, jako lepi. Dve čaše vina svi se prelepšaju posle treće. Nešto se desi u meni pa se produhovi. A jel trebaju te žene da čine prvi korak ili ste vi ipak za to da tako merka pa da sačeka da on? Uf, jako mi je teško reći, ali ja sam, u mom slučaju, ja sam prilazio sad. Da li treba, ne znam. On je čovek iz Nikšića, Nikšićani prilaze žena. Kako bih se ja osjećao da meni žena priđe, ne znam, možda bih imao tremu. Ovako je nemam. Dobro. Znači da ne prilaze i da merkaju. Hvala, Dunja. Znaš već redovno pitanje, mnogo puta si mi odgovarao, ali sa ponovo da te pitam. Trenutak najveće sreće u životu? Profesionalno te prvo pitam. Kad si stvarno bio srećan, ono, i bio ti dobar period, i dobar projekat, dobra uloga, i zadovoljan si bio, i dobar aplauz, i sve ti bilo dobro? Pa bilo je, moram priznati da sam to dešavalo, pa ili na večerima koje sam igrao, prvu braću noć i već glumačko večer, mada tu sam uglavnom bio sam. Kad se ona naljuti, naljuti se, pa mi okrenu u leđa. A rekao što me zajeba, što mi podvali, što me nagradi, ma ne bi bolje da me pitala. Okrenu ona mene leđa, okrenu Gigi ja njoj. Pa kako se okrenu smo, tako se džilitnu smo, pa se dovati smo. Izvini, sestro, mila, izvini, nijesam stio, šta sad mogu? Ma ništa, veli ona. Ma nije baš da je ništa, šta mogu, bi šta bi. Ma nije bilo ništa, veli ona i opet. Ma nije baš da nije bilo ništa, šta mogu, slučajno sam omaklo, mislim. Ali mislim da sam neke najljepše trenutke doživeo baš sa Darom, neka Kanada ili neka Australija, negdje gde smo imali ono hiljadu i po gledalaca, pa te neke ovacije koje doživimo, pa to, mislim, govorim sad iz poslovnog Naravno, bilo je raznih predstava, bilo je, pa ove predstave sve koje sad igram su mi onako baš srećan sam da ih igram i lepo mi je dok ih radim i tako dalje. A privatno? Privatno, vidiš, privatno je bila jedna divna sreća je bila kad sam za Lepotu poroka film, dobio Zlatnu arenu, a to veče smo slavili na nekom brodu, išli su glumci i bilo je sjajno, sjajno je bilo, baš lako, bio sam u centru pažnje, bio je spektakl, film je bio 6000 ljudi u Pulskoj areni, ovacije, mislim baš lako, ja mlad glumac, tek počinjem, znaš lako, baš je bilo sve onda, ujutru, sećam se da sam išao sa Batom Živinovićem pokojnim i da me ono nešto zagrlio kad smo ušli u onaj dom vojske, dom armije u Puli, a tamo su se dešavale te konferencije za štampu i ne znam šta, a onda sam saznao da raspodelom Vardar filma, Lovćen filma i tako dalje, ja nisam dobio Zlatnu arenu u Puli, tako da je moja sreća trajala te noći, da. I nisam dobio. Bože. I od tada... A ko je dobio, sećaš? Nas.
Ali od tada do danas me nikad nije zanimala, niti me zanima, ni jedna nagrada da je dobijem. Tada mi je ta nagrada značila, a nisam je dobio. Dobio sam je, pa su mi je ujutru oduzeli. Eto, tako je to bilo, pa jeste, da. Ali, mada sam, znaš, za sve glumce sam ja bio tu kao dobitnik, ali to nema nikakve veze. Nisam je dobio. U svakom slučaju, kažem, ne znači mi nijedna nagrada. Ipak se dešava nekih tuga. Najveća tuga u životu. Pa mislim sad tuga je... Tuga je izgubiti majku, jel? Tuga je izgubiti neke prijatelje. Tuga je... Znaš kako... Otišlo je dosta kolega i dosta prijatelja sad u zadnje vreme. Da li je to korona o kojoj ništa ne znamo i dalje. Znam samo da, kad je korona u pitanju, da do 10 uveče se korona ti ne može ništa, ali od 10 uveče, ako nisi vakcinisan, onda ti može svašta i tu plaćaš kaznu i tako dalje. Ne, ja sam vakcinisan, nego kažem onako, govorim za... tako da su to ta pravila koja, opet tako gore, da ne znamo ništa o tome. A viš kako, ipak je ta korona podmuka, do 10 ne napada. Ne. Ne, jer ne mislim verovatno da ne, zato što vidiš tek od 10 napada, jer ti u 10 traže sve te papire i formulare, do 10 ništa. Tako da ne znam ništa o koroni, osim da je otišlo dosta sad ljudi, da li ih je korona pospješila te njihove bolesti koje su imali ili već ne znam šta, ne znam, ali hvala tebi, evo, napih se vode, ispričao smo se. Stvarno, pričati sa tobom bez vina, to je... Litar vode sam popio. I ja čašu. Zašto moram pijem nešto kad razgovaram ovako. Za kraj, Zvonko Bogdan. Zvonko Bogdan za kraj. Je to? Uvek. Uvek može. Uvek može. Uvek može. Hvala vima. Ova pesma je nešto što sam ostavio vama, da. Znači, nisam i ja tražio, nego ova pesma je nešto sam ostavio vama. E, a hoćeš ti da odjeviš emisiju Nedelja popodne, ljudi će više da vole da im ti nešto kažeš nego ja. Gospode, ovo je bilo jedno divno druženje sa Vesnom Dedić. Meni je bilo zadovoljstvo da ste vi ovo gledali i stvarno mi je zadovoljstvo biti u ovoj emisiji. Vidimo se opet za 7 dana, tako da hvala vam. Lepo si ovo rekao. Hvala, hvala naš način, hvala Dunja, hvala ekipi. Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, i ja pregnem konja dva, dva vatrena sokola, pa se sarka noćira. I ja mu pregnem konja dva, vatrena sokola, pa se sanka noćira. Svaku ženu voli ženu volim ja, bila ona plavuša, smeđa i garavuša, svaku ženu volim ja. Odlično. Adekvatna. Odlično. Eto i emisiju smo odjavili, tako da je to prosto. Možemo da idemo. Možemo da idemo, da. Na neko vino. Uz Bavlića. Hvala. Svi poraženi. Hvala. Puštaju se, puštaju se.